Čekaj, gledaj Drakče, ovako, imaš 2 minuta da iskusaš flašicu pivo. Znači sipaš u tanjir za te 2 minuta i moraš za 2 minuta da iskusaš. Posle toga dobijaš nagradu. Dobro. Baš da vidimo, kažu da ko iskusa flašu pivo napije se, bude zemlja pijan. Da li veruješ? To su se zajebali. Misliš da nije tačno? Pa nije. Ajmo da krenemo, čekaj. 3, 4, pozor. Kur. Idemo, može. Ubrzaj se malo, ubrzaj se. Op! A jebote. A me ne valjava, gdje mi na djevuj? Pa ne valjava kašika, jebote. Vreme ide. Ako ide. Ne zna njega je ben, gdje mi na djevu džombavu? Pa ne valja, daj mi. Ajde, ne, što imaš. Daj mi drugu kašiku, ovaj ne valja. Ajde bre. Pa ne valja ovaj kašika, budalo. Ne ga umeš. Ma nemoj. Neka ide ben ti. Pola minut već prošlo. Tako je. Ne može se uvuj kašiku, ne može. Drži gore, Ne može se uvuj kašiku. Drži gore. Ajde. Čekaj. Drži mu muda. Ajde, drži. Da mi pojebeš ruku, ajde. Daj drugu kašiku. Ajde požuri. Imaš još minut. Evo. Neće se uvuj, mene, budalo. Kuda ne devuj kašiku jebem ti kašiku? Ne znaš ništa da ga jebem. Ću ga izvadim muda sa stoj kašiku. Kuda su jebem ti kašike? Ništa ti glava ne zna da ga jebem. Ajde požuri. Sve moj do mojega ove kašike, jebem ti usto. Vreme ide, dedin. Ajde, ne valja ove kašike. Ajde bre, dedo. Vreme budala si, pičko. Ajde, dedo, jebem ti, dedo. Kaj si na šeja kompiri za ulajke neki? Imaš još minut. Ajde, boli me kompiri. Jebem te u kašiku, te jebem. Gle, budala. Sipi sve, staje sve. I sad ću kusam ko budala. Približi. Ajde, imaš još pola minut. Kusaj brzo. Ću već kusam. Kusaj. Jebi ga. Brzo. Ide lepo, a? Još pola minut. Stižeš, za pola minut siguran sam da će ga ubiješ. Ko kučka. Probaj s 2 kašike. Ide u kurac. Da ne vikao pije pivo, sad kusa pivo, ajde, kusaj pivo. Da vidim ko se kusa. Ajde. Još 10 sekunde. Imaš vreme. Okreni tanjir, pi. Popij tanjir, da ga popiješ. Ne može. A? Brzo. Stižeš, 100% stižeš. Brzo, stižeš. Bravo, stižeš. A u pičku matinu. Pa nisi diskustao. Ajde, zajebi me. To ti još 4 kašike 5, ajde. Pa zajebi me. Brzo. Slobodno okreni tanjir. Stižeš. Lagano. Ajde. Još 15. 14. Stižeš lagano. 10. Stižeš. Brzo. Evo ga. Ajde. Još malo. 5. 4. Ajde, to. Ne vi, više nemoj mi izmišljaš. Napio li si se, kaži mi. Pijem, boli ga muda.